Njegov kapriolo bicikl nije se kotrljao samo na Antarktiku, kaže s osmehom Zoran Zivlak, Novosađanin koji je na prošlogodišnje svetsko prvenstvo u fudbalu stigao biciklom. Našim fudbalerima nije doneo sreću, ali je sa putovanja u Katar doneo mnogo utisaka i stekao još toliko prijatelja. Najlepše mi je bilo na Kavkazu, koliko god je to teško, kažem, ti planinski delovi su inspirativni, jer uvek ne znate šta je iza. Manastiri u Jermeni su uvek negde tako skriveni na nekim čukama i to je bilo inspirativno i u stvari u celosti tu je Iran, Persija, drevna, sa svim ovim događanjima pređašnjim i sad koje mi živimo. Ja kažem, treba čovjek da ode da vidi sad, eto tako ukratko, ali jel dva meseca teško je u dve rečenice. Dve rečenice su istina malo, pa je Zoran svoje pustolovine do Katara pretočio u 40-minutni dokumentarni putopis. U prepunoj sali Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode Novosađani su sa oduševljenjem slušali o Zoranovim avanturama sa Bliskog istoka. Tih 4 meseca je pregršt susreta pre svega sa ljudima. Priroda je ta koja uvek očarava i svako jutro kad se probudite znate da je novi dan, da ćete nešto novo videti. Recimo, moj sin kaže, kad šaljem fotografije njemu, kaže, ćale, to su sve iste fotografije. Ja kažem, da, možda su iste, ali dva puta se, kako se kaže, ne može u istoj reci okupati, tako da kad se god na neki prevoj uspem, taj pogled je tad zaleđen u zenici oka i objektiv što snimi ne može tako kao taj doživljaj unutrašnji koji imate. Zoran će sa putovanja pamtiti i ljude i predele. Kako kaže, nada se da će mu ostati još snage da sa svojim biciklom skita po planeti i da će njegove avanture podstaći decu da ostave telefone i najpre izađu na igralište, a potom i u beli svet.